VIP? Pa da, samo da proverim publiku, ali izgleda i večeras sjajnog raspoloženja kao i onog prošlog puta. Mi istrajavamo ideji da vam i ovoga puta dovedemo one najbolje, najuspešnije ljude koji nešto znače u muzici na prostorima Srbije i bivše Jugoslavije, a i šire naravno. Zbog toga na samom početku kažu najveća srbijanska rock atrakcija. A za čoveka koji je njihov lider, kažu da je on pesnik koji je napisao univerzalne slike prihvaćene od strane najvećeg broja generacija na prostorima bivše Jugoslavije i Srbije. Moja je sreća da će na početku ove emisije pevati jedno od najlepših rock balada ikada. Dobro veče, dobrodošli. Bolje znaš. Čestitam jubilej. Hvala. Evo i oni vam čestitaju jubilej. Odlično. Jeste duvali svećice? Kako, ko će da duva u 60 svećica, pobogu? Ili 34 koliko traje riblja čorba. Kada ti kolan izbrdo krenu i pojma nemaš šta ti se zbiva. Francuzi kažu pronađi ženu jer iza svega žena se skriva. To se na fra... I evo, muzičari ulaze i za kraj, šta je pesnik zapravo hteo da kaže? A, na kraju, zadnja strofa ide. Sve je počelo od jabuke Evine, do tad su sve žene bile nevine. Za njen greh Adam je platio cenu, jer on je prvi pronašao ženu. Ne možeš bez njih, ne možeš sam, napred u propast, šerše la fam. Hvala vam, izvolite, scena je vaša. Gospodo, riblja čorba. Večer ne miriše na rakove i školjke. Mesec je bleda fleka boje cimeta. Uzimaš cipele za šetanje kroz snove. Ulica voli ritam tvojih koraka. Vetar se provlači kroz nepoznate reči. Asfalt se miluje sa tvojim štipama. Suviše mekan da bi mogao da spreči. Ovo je veče puno tvojih tragova. Kad hodaš ne zastajkuješ, zemlju ne dodiruješ, a mene ne primećuješ. I uporno se trudiš da me prođe požuda. Još drhtim od tvog pogleda iz nekih starih razloga. Ne mogu da se središ. Na rakove i školjke. Mesec je bleda fleka boje cimeta. Uzimaš cipele za šetanje kroz snove. Ulica voli ritam tvojih koraka. Hodaš, ne zastajkuješ, zemlju ne dodiruješ.
E sad, teško je nastaviti emisiju na istom nivou posle jedne ovakve pesme.